Pozdrav svima, u ovoj lekciji radimo zadatak vezan za nalaženje površine kružnog isečka, to je 395. zadatak iz zbirke za završni ispit iz matematike u 2020. godini. Na slici imamo neki krug koji ima poluprečnik 4 cm, centar tog kruga je tačka C, površina osančenog dela kruga je 43 cm2, potrebno je da nađemo koliki je naš ugao x. Dakle, imamo da je poluprečnik, odnosno odavde do ovde 4 cm, potrebno je da nađemo ovaj ugao x. Kako mi možemo da nađemo ovaj ugao x? Pa ovaj ugao x možemo da nađemo ako posmatramo ovaj trougao. Mi znamo da je zbir uglova u trouglu 180 stepeni, dakle to x bih ja mogao da dobijem tako što od 180 stepeni bih oduzeo ovaj poznat ugao, ovo je ugao 90 stepeni, čim imate ovako polukrug i tačkicu, to je oznaka za 90 stepeni. Dakle, oduzimam ugao 90 stepeni i oduzimam ovaj ugao ovde. Ja sad ne znam koliki je, mogu da stavim tu neko slovo, recimo y, alfa, beta, sve jedno je, i plus taj ugao, ajde neka bude recimo beta. I tako ćemo dobiti koliko x. E sad, kako da dobijem ja taj ugao beta? Ja baš taj ugao beta ne znam, ali znam da njega mogu da dobijem kad ovako vidim u ovom krugu ovaj ugao koji predstavlja pun krug. Taj ugao je 360 stepeni. Dakle, ja bih tu betu mogao da dobijem tako što bih od 360 stepeni oduzeo ovaj ugao koji predstavlja ugao u ovom kružnom isečku čija je površina data. Mi možemo da obeležimo taj ugao sa alfa. Dakle, potrebno je da nađemo taj ugao alfa i da oduzmemo 360 stepeni. Šta možemo da iskoristimo iz podataka? Jedino što možemo da iskoristimo da je dato od podataka da imamo površinu osenčenog dela kruga da je 43 cm2. Šta je ovaj osenčeni deo? Oboje narandžasto, pa to je ništa drugo do kružni isečak. Formula za kružni isečak je r na kvadrat puta pi puta alfa kroz 360 sa jedne strane, a sa druge strane nam je data da je površina kružnog isečka 43 cm2. I onda samo ova dva izjednačimo. Odnosno napišemo da je ovo ovde jednako ovom ovde. Ajde, dobro, pisat ću ispod ovako, znači r na kvadrat pi alfa kroz 360 stepeni jednako je 43 cm. E sad možemo da skraćemo s obzirom da je ovde svuda puta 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 eventualno ovaj znak razlomačke crte, odnosno znak deljenja, mi možemo da kratimo nešto što se nalazi sa leve strane jednakosti sa nešto što se, sa nečim što se nalazi sa desne strane, ali pod uslovom da se nalaze u istom nivou. Dakle, ako imamo nešto gore, možemo kratimo samo s ovim gore, ili ako imamo nešto dole, možemo kratimo s ovim što je dole. Za početak, u gornjem nivou se nalazi pi, dakle ja mogu da skratim ovo pi i pi. Također mogu da skratim ovo 363 sa 3, ovde će biti 1, ovde će biti 120. Neću moći da skratim 120 i 40 jer nisu u istim nivoima. I sad to prepišemo, dakle ostalo nam je r na kvadrat. R na kvadrat mogu i da zamenim, na slici mi je to 4 cm, dakle to bi bilo 4 na kvadrat puta alfa kroz 120 da je jednako 40. Sad to može se uradi na više načina. Recimo, možemo da vidimo koliko je ovo 4 na kvadrat puta alfa. 4 na kvadrat puta alfa je 16 alfa, pa recimo kroz 120 da je jednako 40, pa sad možemo ova dva da kratimo. Možemo da ih skratimo sa 8, 16 kad podelimo sa 8 dobije se 2, a 120 kad podelimo sa 8 dobije se 15. Dakle, ispostavlja se da ovde imamo 2 alfa kroz 15 da je jednako 40. Čemu je onda jednako 2 alfa? 2 alfa je nepoznat deljenik, njega dobijamo kad pomnožimo količnik i delilac i dobit ćemo da je 2 puta alfa jednako 40 puta 15, to je 600. 2 alfa je zapravo 2 puta alfa, podelimo celu jednačinu sa 2, alfa će biti jednako 600 podeljeno sa 2, odnosno alfa će biti 300. Odnosno, ovaj osenčeni deo kruga što imamo zapravo ima svoj ugao od 300 stepeni.
kako onda dobijemo koliki ugao beta. Ugao beta dobijemo tako što od 360 stepeni oduzmemo taj naš ugao alfa. To će biti 360 stepeni minus 300 stepeni i dobit ćemo da je taj ugao beta jednak 60 stepeni. Čim dobijemo da je taj ugao beta 60 stepeni ubacimo ovde, dakle x možemo da dobijemo tako što od 180 stepeni, znači ovo oduzmemo zbir ovog plus ovog. Mi smo rekli da je ovo 60 stepeni, a da je ovo 90, znači bit će 180 minus 90 plus 60 stepeni, x će biti jednako 180 stepeni minus 150 stepeni, x će biti 30 stepeni, to je upravo ono što se tražilo u našem zadatku. Vidimo se u narednom zadatku, pozdrav i sve najbolje.